Potpuno su fantastični, uvek aktuelni i sveži. Večera sa nama u Vivo parku, sa nama u Jagodini, Čvarkov, Boškić i Dragan Torbica. Momci iz popularnog TV serijala Državni posao. Izvolite, momci. Dobar dan. Dobar dan, želim. Kako ste? Spremili smo vam jedan mali skeč na temu bivše države Jugoslavije i kupovine u njoj. Pa da počnemo. Čekaj, Đorđe, da vi vidite koliko je to. To je znači ovako toliko veliki neki tržni centar, to je sa svih strana ovako, ima jedna radnja, druga, onda ide neki parking, pa tu silazi skroz dole. Vi ne možete verovati, to su površine, to su hektari. Daj, Boškić, nemoj me zajebavati, šta? Ja nikad nisam bio u tržnom centru da kupujem. Da li? Ja sam išao u inostranstva da kupujem, ti sad meni pričaš u inostranstva. Pa ja sam po Bajkrem svake subote u Segedinu. Idi pitaj ko čeka Jafu nego da je Đorđe Čvarkov. 20 forinti, 20 forinti. Ti meni pričaš. Ali ne shvatate, ako budete ikad u svom životu išli u Beč, znači ispred Beča... Ja ako budem išli u Beč, budala jedna. Ja sam odrastao sa ženom koja je, da kažem, ikona Beča bila. Moja komšinica, frau Šilovička. Ona je bila, da kažem, dok je bila u Velikoj muškoj gimnaziji. A što u Velikoj muškoj gimnaziji? To je jedna druga priča. Ona je bila legenda. Čitav Beč je jurio za njom. Oskar Kočorek, svi živi. Ja sam sve u Beču, znam koji je 12. Stić da si ptica, čovječe, ti ne moš na posao na vrijeme. Pa to je katastrofa. Došla mi sestra Stoja iz Zagreba sa zetom, razumijem. I donijela mi bila ona ledo torta velika nekad u sladoleda. I djeca se obradovala ko luda, ali ja sam to volio. I dok su oni ljubili, ja lijepo uzmem tortu u WC, kašku i cijelo je pojedem. Ledolina se zvala. Joj, mili Bože, kako sam ja to volio da jedem. Čekaj. Ledolina torta. Pravu ledolina tortu, zagrebačku. Pravu, kilo i pol mi donijela. Ha, Dragane, mislio sam da ti nikad ovo neću reći, ali zavidim. Ja ne volim slatko, ali ako se već mora birati, ja obožavam da pojedem ledolina tortu ili Kinderladu. Kinderladu zato što je dobra za djecu? Ili onaj sladoled, Dragane, što je bio u maloj loptici, pojedeš ga i na kupu od automobila, pa taraj! Pa ja na Ladi još imam, da kažem, tu lopticu. A šta je to ledolina, šta je to? A on čitav dan, od kad sam ja došao na posao, on priča u Beču ima ovo, u Beču ima ono, ima neki tržnica. Pa ima? Ne, nemaju ništa. Za nas nemaju ništa. Kinderlada, ojro krema, sine, ledolina torta, to se u staroj Jugoslaviji jelo. Zapamti šta ti kaže. Ja mogu i da zamislim, ajde pustite me. A u stvari ne možeš da zamislim. Malo da zamislim za to. A u stvari ne može jer si balavac balavi, zato što ništa ne zna. Pa kako? Pa mi smo u Jugoslaviji sve imali. Oš ovo, pa svega je bilo. Pa sjeća se ti Đoko ono, krepi, tužuje i nos sveža, pa u drugu republiku. Radinska nas, pa moji Bosanci, aj krepi dušu. Pa moj furtom osvežava. Pa Srbijanci, vrlo modera do skaj, selena sredom skaj. Pa moj komšija Živan, dan danas kad uđe u kafanu, on naručuje kiselu vodu. Vrlo modera do skaj, mi danas se odmaze. Pa nemaju ni pojma kako su živali u Jugoslaviji. Pa dajte, molim vas, dve neke generacije zahvatilo, ajde da kažem, nekog života koji nije ni blizu evropskog standarda sada, samo ću to reći, nije, zakačilo. I sad vi ne znam šta, pa zar nije bolje 1000 puta sada? Ja odem na komp, pritisnem, vidim šta se dešava u Njorku, naručim patike, stignu mi za mjesec dana. Razumete? Odete, zar nije i vama bolje? Uđete u veliki tržni centar, ima sve. 5000 sloda. A šta je naše? Šta naš? Pa šta se kod nas proizvodi? Pa sve se uvozi, jebote, sunce, sve uvozi, a mi smo u Jugoslaviji sve pravili s ovih 10 prsta. Hoćeš kablove, hoćeš usisivače, hoćeš oružje, istoj fabrici, ali nema veze, razumiješ?
Pa ja dan danas se sjećam kad mi je tata moj došao i donao mi loptu, bubamaru, peticu, sport je radio i ja sad da kažem, onaj uski šort. Jeste, on ti iseče pucne, ali si glavni kad izađeš u dvorište. Ja s loptom kad izađem piknem šekularac. Ajde neka kažu da je neko šekularac. Ja uzmem loptu i idem kući, pa nek igraju. A burda? Šta? A burda? Šta burda? Ta Bilbija moda redovno izlazila, da kažem, na kioscima. A u njoj krojevi, kakve samo možeš da zamisliš. Mi smo bili svet, čoveče Boži. Ja i dan danas odelam, šta fali? I dan danas je to, da kažem, moderno. To je bilo unutra, pa krojiš, pa je prekraj. Baba moja čitav dan šila, Dragan. Ja kad sam vidio koliko ona vole da šije, ja od prve plate što sam zaradio, ja uzmem 1/4, kupim joj bagat višnju na šiji. Od druge četvrtine, idiote, kupim auto, Fiću, nacionalno. Od treće četvrtine uplatim more. Od četvrte četvrtine uzmem jednu Filipinku ženu da mi masira dole, noge su mi bolele. A muška kozmetika, da kažem, a? A brio, na primjer, ili vožd je stigao? Ne, jedan ima mesto u mom srcu. Vitralon, Dragane. Sećam se, kao da je danas. Baba mi je davala prvo brijanje. Šta? Zavezali me ispred kuće na jednu stolicu, a ja paperjaste brkove onih svuk. Kad su mi stavili vitralon, ja sam vrisnuo na detelinari se čuo. A Pino Silvestre? To je bio dobro. Miris borovih iglica, a? Kad to se, ja se vratim odmah da li je Opatija ili negdje gdje je bio dobar nudistički kamp. Šta vi ste nudiste bili? Kako te nije sramota? Kako sam zbog babe mogao da budem nudista? Sram te bilo, šta ti misliš? Nisam bio nudista, ali sam uvek nekako letovo pored nudističke plaže. Ja sam voleo čpun. Šta? Uvučem se u čpun i gledam švabice. O, ne se raspištoljile. Ovako im idu igre. A ja imao gaće, Dragane, boje kože. Mali Četić ovde gore. Dobro, da. Ali vi ne shvatate jedno da je konkurencija sada mnogo bitna stvar. Jer vi ako imate konkurenciju proizvode, 1000 proizvoda, mora da se obori cena da bi neko došao gore. Shvatate? To je sranje. Šta? Ja sad uđem u radnju, ja ne znam koje mleko da uzmem. 0,1% ma, 0,3% ma, 0,9% ma, 1,8% ma, marš! Nekad se znalo, hoćeš patike, startas. Hoćeš da bereš zube, polinos. Hoćeš da bereš, da kažem, veš, crni bik. Jogurt, Rougani, 88. Fantastičan ima ukus. Posle mi se vraćao na grlo. Pa ne, vi mislite da ste vi najpametniji. A on je? Pa taj ne bi kviskoteku prošao prvi krug, onaj, smejali mu se svi, ja ću Kad se ne Pa zato što kviskoteka ne postoji 30 godina, ima 1000 puta bolji kvizova. Koji ima bolji? Koji je bolji? Onaj što je debeli Zeko vodio. Zeko ste vodio? Jeste. Zeko? Jel Zeko nalazio po 3 bliznaca svaki petak, da kažem, za zagonetnu ličnost? U Jugoslaviji mogu da nađeš 3 trojke kad doćeš. A šta Zeko ima? Nemoj mi pričati, mode. Ali, iako je bilo teško da se pogodi koja je prava zagonetna ličnost, moja baba je, da kažem, njima ušla u sistem. A, C, A, B. Kad je bio sistem, bila država. Naš pasoš crveni, mogao si gdje hoćeš, 4. obrambena sila, 3. u Evropi. Pa gdje si imao civilnu kontrolu vojske preko televizora? Dozvolite da se obratim. Pa svi smo to gledali, čovjek, a poslije toga film, poslastica za nas djecu. Ne znam, mi smo volili partizanski onaj crveni doktor Mladen Stojarović jer je ustanak u našem kraju. Pa mi sve čekamo, hoćemo vidjeti nekog poznatog od ovih seljaka, statista, razumiješ? A radio je moj stric Špiro, razumiješ, na tom filmu, a Ljuba Tadić, on je glumio doktora Mladena. Njemu je Špiro uvijek pjevao na uvo, razumiješ? On doje vikne, Špiro dođe ovamo, jer je volao da popjeva i onda njemu Špiro zapis stade se cvijeće rošom. Dobro, ali Dragane, od tad su svi pevali. Svi pevali. Evo, seti se, Ivo Robić, Fantazija. Mišo Kovač. Ma kakav je, Mišo Kovač, Fantazija glas imao. Ajde, Svrčak ima, Leo Lerić, ne Leo Lerić, Leo Martin. O, Disney! On kad igra. Ja čitam svet, sam proputao samo naše pesme sa Svrčak. Ja sam crveni pasošar. Za to je znanje. Išao nisam teo. Nije mi trebala nikakva carinska kontrola. Ja samo kažem, Tito, prolazi.
Na rukama me nosili crnci nesvrstani, budala jedna. Nisam išao na safari, sam išao, jer nisam jednom nogom stao na kruči Pese Kalahari. Ni jednom, jer su me nosili, jesu mršavi, ali su izdržljivi i navikli na visoku temperaturu. Nose me na rukama, a ja pušku za slonove. 4 sam ubio belore pa nosoroga, zaštićene vrste. Šta si ti kad ubio zaštićene vrste? Ajde, molim vas, više te priče o toj... Zašto ste išli svi u inostranstvo da radite kad je bilo tako dobro? Što niste radili ovde? Šta? Pa malo nas. Pa jel pričate da je tetak najpametniji bio što se nikad nije ni vratio? Jel tako? A najgluplji u selu? Jel tako bilo? Jel me terate da se obučem u crno odelo? Da uzmem od brata kola da idem da ga čekam da glumim da sam šofer? Da me to terate? Pa nemojte molim, a vi? Kad dođe devizna penzija, Šilovički svi u ruku. Molim vas, znači neću ja slušam više te gluposti. Sad je bolje 1000 puta u prošlosti, lažno i neću više slušam tišina u kancelariji. Volim tvoje rijeke i gore, volim tvoja polja i more, volim tvoje ljude ponosne. I ratana i pastira u frulicu kad se svira. Čekaj, ovdje ovo sve. Boškić, čekaj, treba mene izbjeti. Treba babi da mi doneseš koncept kugli.